Prvo što sam osetio bila je hladnoća, a odmah potom i bol. Verovatno se ovako osjeća i novorođanče na porođaju. Potom sam shvatio da mi se energetska ćelija neobično brzo prazni. Toliko brzo da je bilo vremena samo da mi kroz svest proleti moj kratak život. Dobro jutro, Beograde. Razdanio nam se i ovaj 20. maj 2074. Možda ne baš onako kako bismo voleli, ali šta je lagana jutarnja kišica u poređenju sa jučerašnjom provalom oblaka. Kako god, Hidrometeorološkog zavoda Beograda obavestili su nas da će današnja temperatura ići od 17 do 23 stepena Celzijusovih. Pritisak je 990 milibara, a vlažnost 75%. Što bi Duško Radović rekao, nekada su majevi bili lepi, plavi i zdravi, a ovo su neki moderni majevi. Moramo biti strpljivi dok ne prođe i ta moda. Šteta je samo što gubimo toliko lepog vremena. Žalosno je ovo, gospođice Stefanović, žalosno. Da se za kolegicom prije vas nisam onoliko isplakao, vjerojatno bih pustio koju suzu i za vas. Sledeći.
mi kažeš da cmizdiš zbog ispita. Ma ugino je od Toma. Ma nemoj. Pa kako? Pokupio je neki radiovirus. Samo je počeo da peva neku arapsku pesmu i pao. Isto kao i roboti u firmi mog brata. Da, samo što on njih može da formatira kako hoće. Ja sam samo mogla da ga odnesem na groblje robota i sahranim ga. Nisi valjda. Ti si ubolela. Vremenske prilike su sasvim odgovarale mom malom morbidnom izletu. Čak sam mu napravila i mali nadgrobni spomenik. Znao sam da će ti se dopasti. A pazi ovo. Čekaj, šta je ovo dobiješ za 30 dinđi? Ne, ovo je za prave igrače. 50 dinđi, brate. Slušaj, Vu, nemam ja ništa protiv plastike, šta više, ali ipak mislim da nekad treba da se savataš sa pravim mesom. Pa što, brate? Nema nikakve razlike. A ne jede, ne ide u bioskop, ne upoznajete s roditeljima, ne kenja za vreme PMS-a. I ostavlja veliku prazninu kad svršiš. To ako si romantična budala koja svoju energiju hoće da izbacuje na emocije. Ali ako te posao dovoljno ispunio, ovo ti dođe ko električni masažer. Na kraju, ko još ide da sluša muziku uživo kad imaš dinamički zapis na disku? To si upravo, ali to idu uglavnom oni koji neće da jebu lutke. Oho, kad smo kod lutke. Odmah se vidi da je položila, vidi kako je vesela. A da ja ipak rezervišem jednu i za tebe, a? Pa evo, vidi se da me ne poznaješ. Ovo je pravi izazov. U ostalom, ako i ne uspem, uvijek mogu da je zajebam što je roknula ispit. U tom sportu vam već ne bi pravio društvo. Zašto? I suviše stresno za nekog koji je navikao da mu partnerka samo govori kako ga voli i kako i niko nije tako dobro. Znaš već šta. Ćao. Aj, ćao. Ako obećaš da me nećeš zasmejavati, odbacit ću te do gajbe. Pre nego što počneš, samo da znaš da je uginuo Tom. Onda ništa neću reći. Predlažem da ćutimo do tvoje gajbe i da se onda dostojanstveno raziđemo, bez suvišnog intimiziranja. Sjajan plan. Sam si ga smislio. Iskustvo mala. Medo, rekao si da ćeš ti danas tražiti pare dedi. Nikad ne verujem medvedu koji puši drinu bez filtera. Medo, ti ne pušiš. Šta, ne veruješ mi? Zinjo nije pravio nikakve izmene i dalje su na golu Benkica, u odbrani su na nule, Kožu, Over i Božinjo. Gospodine, ako biste mi dali broj vašeg osiguranja, molim. Šta da ti dam? Broj osiguranja. Zbog ispita i to. Svašta. Ovaj njen robo zec mi traži broj osiguranja da bi prijavio ispit. A znači, opet je pala. A vidjet ćeš kad je pitam šta si uradila, polažila se. Osjećam da kad bi stao u red za prijavu ispita da bih bio jedini čovjek. Koga li je tako lažljiva? O, Tarzan. Ko laže, taj i krade, ide na robiju. Ma na robiji će ona da završi. Kad si već spomenula krađu, jutro su ti opet uhvatili bivšeg muža kako krade tablice za visoki napon. Ma nemoj, moj bivši muž je umetnik francuskog porekla. Šta ti, ovi kako zovu elektroprivrednici znaju? Jedi ti je psiholog. Ma, ona psiholog, to se ne računa. Kako ne računa? Šta je jedan pali ispit u poređenju sa lavinom znanja koje je ona spremna? Ajde, lavino. Daj zecu pare da uplati ispit. Ne pričaš mi ništa, kakav ti je taj novi posao? DDR. Pa onako. Nije loše. Nije loše, a? Mislim da sam upala preko neke dedine veze. Mada on kaže da nije. Deda. Zapravo i ne znam šta mi je tačno posao. Ali drago im je što studiram psihologiju, što sam komunikativna i što lepo izgledam. Što lepo izgledaš? Čekaj bre, šta ti radiš tamo? Brinem o jednom autističnom dečaku. Kako brineš? Menjaš mu pelene? Ma jok, pričam. Pričate. U stvari, ja pričam, jer on nikada ne priča. Pa slatki ste. Šetamo po parku i ja pokušavam da doprem do njega, ne bi li mi nešto rekao. Šta da ti kaže? Pa nemam pojma, rekli su mi samo da je genijalan fizičar i matematičar. Nadam se da neće tako
Zbunjen da ti traži da mu vadiš koren iz gaća. Znala sam. Lepo je trebalo busom da se vratim. Stigla sam. Stigla si, srce moje, pa kako je bilo? Položila sam. Položila si, dužo moja, pa a s kojom ocenom srce? Osmicu sam dobila. Osmica se zove, jebem ti oca lažljivog, da ti jebem, misliš da ja ne znam da si pala glupa, što biš da lažeš, onda bar nauči da lažeš. Jel te ja zato hranim i dajem ti kako zove, krov nad glavom, da bi se ti tu zajebavala i to nije dosta... Medo, bio sam u pravu. Medo, ipak je trebalo ti da ga pitaš. Majku ti kad si po ceo dan i noć fusaraš s onim tvojim narkomanima... Sofija, dušo, počela ti je serija. A šta kažeš, počela serija? Jo, čekaj, ajde. Vidiš, šta je ovo sa slikom? Da mi pokvari seriju danas je epizoda važna. João está morto. O nosso amor finalmente está livre. Para, Pedro. Você tem que saber alguma coisa. Eu sou robô. O meu coração é de metal. Também tenho algo para te dizer, Maria. Eu sou extraterrestre. Nem tenho coração. Pedro. Maria. Veruješ, dušo moja, vidi kako je naivna srce. Nemoj da mu... Vidi ovo krnđelo. Zeko, Medo, ajde pokupite ove postere, da ih ne gazimo. Ali tuba za postere ti nije ovde. Jao, da. Onaj konj Bojan mi ih još nije vratio. Pazi, profo, ovako. Oho, sad smo prešli na pazi, profo. Ako budeš uradio šta si obećao, i ostaćemo na tome. Ne bi valjalo da se preterano intimiziraš sa mnom. Jebi ga, nisi po mom ukusu. Mladiću, bilo bi lepo da ispoštujete i moje godine i moj rad, čije granice ne možete ni da zamislite. A je li ti, profo? Jel ti možeš da zamisliš granice finansijskog fonda Meta grupe? Pokušaj, nije preterano komplikovano. Ti pritiskaš grupu, ona pritiska mene, ja pritiskam tebe. I onda se mi tako stiskamo ko na maturskoj večeri, dok neko ne popusti. Mislim da je to ipak stvar između mene i Meta grupe. Stvar između tebe i Meta grupe se zove Sergej i gledaš u njega. A sreća je da Meta grupa, za razliku od mene, može da zamisli granice tvog rada. Ali neće ni oni još dugo moći da zamišljaju. Treba im nešto opipljivo. Čekaj. Reci im da ovaj put imam konkretan plan. Devojka po imenu Edith Stefanović. Edith Stefanović? Da, nova volonterka. Mislim da će ona uspjeti da dopre do Abela. Posjeduje sve potrebne kvalitete za taj zadatak. Snalaživa je, odlično poznaje psihologiju i sposobna je da u trenutku odreaguje. Ja, šta radiš? Pa si, kad ti se profa već tako nabacuje, iskoristi to, lepo mu pomoziš pužiće i položeni ispit. Neko bi za to morao da se znoji 2 meseca, jel tako, Bojane? Jel bi ti lizao za ispit? Pa normalno. Vidiš, pametan čovek. Ide linijom manjeg otpora. Hvala, Her, na ovom izlaganju. Trebalo bi novu reformu školstva bazirati na tvom metodu. Oralna metoda edukacije. Biti profesor bila bi krajnje interesantna stvar. Je li bre nego, hoćeš ti da dođeš po ovo? Pa da, to sam i htjela. Znam da nije baš sasvim moralno, ali opet mi je moralnije od oralne metode. Oralni moral. Ja ću da te bacim do Herba, pa palim gajbi, imam posla. Još uvijek pišeš knjigu. Draga, to je moja terapija. To ću da radim ceo život. Znači da se nadam da ću jednog dana biti sa bogatim književnikom. Ili sa serijskim ubicom. Samo ti piši i pazi na veliko slovo na početku rečenice. Pa, drago mi je da vidim da si danas bolje raspoložena. I meni je drago. Znači, promućkaš
Izdahneš, pritisneš ovde i udahneš, držiš 3 sekunde i izdahneš i to ti je to. Pritisnem, izdahnem, mućkam pa brojim. Pritisneš, udahneš, držiš 3 sekunde i izdahneš. Pritisnem, udahnem i... Koliko držim? O jebem te glupa, drži 5 minuta, možda preživiš. Pale, evo mi sledeća mušterija. Izvem ti tehnologiju, a šta je falo, uzmeš, progutaš i zdravo. Tako je, progutaj. Zdravo. Zdravo. Aj zdravo. Gde sam sad ovo ostaje mogu da je? To ti je to, znači 25 dinđi i vraćaš mi za 2 nedelje. 3. Dobro, 3. Skidaj se. Ugradnja 5 dinđi ili idi u dom zdravlja pa čekaj red. Važi. Ajde, ugrađuj. Ko se dernjaš? Pa rekao si da ne boli. Ne boli ako piješ vinjak. Brate, krvari ti na tepih, Jo, fuck. Slušaj, čip traži i automatski prepoznaje nerv po strukturi talasa koji prolaze kroz njega, a onda... Aha! Bingo! To ti to, vidi, automatski ti zalepio i flaster. Mua. I šta sad? I šta to ti to? To je to. Evo ti pročitao ovaj mali pasus ovde. Njegov nabrekli Šta je, breo? Samo čitaj. Moki, daj dim. Nema, brate, više. Kako, bre, nema? Dao sam ti celu spravu, bre. Šta ti je bilo 4 dima? Kaka, bre, 4 dima, brstin? Pa bilo je ceo klip kukuruza, odakle ovde ovolika magla, bre. Okej, daj, napravit ću drugi. Šta da da? Odakle mi još? Pa jesi li diler ili... Ne, ja sam White Miller. Ajde, bre, nisam ti rekao da čitaš ceo roman. Pazi sad. Koje je 24. slovo koje si pročitala? Otkud znam? Probaj da se setiš. E. E. Znaš, kad bi te neko tako video zavaljenog u travu kako gledaš u oblake, rekao bi vidi ovog ala uživa. Ali tebi nije baš lako, zar ne? Videla sam ti oči malo pre. Zenice ti se jako brzo pomeraju tamo vamo. Šta ti to prebrojavaš, ha? Nećeš da mi kažeš. A nema ni veze. Onako ne bi ni shvatila. Glava mi je trenutno puna modula i modularnih modela. Sljedećih mjesec dana za ostale stvari sam debil. Nemoj da se javljaš. Šta? Pa ti govoriš. Pa šta si rekao? Šta si rekao? Ajde reci. Halo? Profesor Abel je progovorio. Šta? Abel je progovorio? Da, evo sad. Pa nije to ono što je čudno. Već je poenta da je znao da će telefon da zazvoni. On kao da može da vidi budućnost. Kao da je hteo da me upozori. Profesor, šta se to ovde dešava? Morate da mi objasnite. Dobro. Pođi za mnom. Profesore! Šta je ovo? Pazi, ono što mi ovde radimo je državna tajna. Abel Mustafov je bio genijalni matematičar koji je već sa 12 godina napravio do sada najveći pomak u istraživanju univerzalne formule ili ti formule koja definiše povezanost svih energija koje se javljaju na Zemlji. Vekovima unazad naučnici su pokušavali da izvedu ovu formulu za koju se verovalo da je formula sveobuhvatne sile ili ti telefonski broj samog Boga. Jednog dana sa Abelom se nešto desilo. Mi verujemo da je on definitivno i otkrio formulu, ali šta se desi sa čovekom koji vidi pred sobom zakonitost života, univerzuma i svega ostalog? On postaje autističan i ravnodušan prema svemu. Na osnovu Abelovih beleški uspeli smo da sastavimo deo formule. Također nam je pomoglo i izučavanje moždanih talasa još nerođenih beba. Kad smo sve to spojili, dobili smo grafikon ove formule. Sama formula verujemo da je gotova, ali ne znamo kako radi. Ono gore što si vidjela nije aparat za kafu, već jedan od najmoćnijih računara na svetu. Međutim, i on je nemoćan.
Prilikom računanja formule dešava se neverovatan fenomen. Računarski softver pada u, kako smo ga mi nazvali, algoritamski apsurd. Drugim rečima, postaje svestan sebe, postaje živ, a odmah potom se i gasi. Zbog toga nam je i neophodno da komuniciramo sa Abelom. Rekla si da Abel vidi budućnost i to je tačno. Njegov mozak sve vreme već refleksno takvom brzinom rešava ovu formulu da on na osnovu parametara koji su za nas još uvek misterija izračunava sve tačke grafikona koji na kraju čine sliku budućnosti. Ali da ne dušim, jedna slika 1000 reči. Vidjet ćeš grafikon i mnogo toga će ti biti jasnije. S obzirom da se radi o jedinstvenom grafikonu koji osim svoje prostorne dimenzije u funkciji vremena ima i dimenziju mase u funkciji zvuka, ovaj ćeš grafikon morati da posmatraš u specijalnoj neuroperceptivnoj tehnici. Edith, ne treba ni da ti kažem u kakvoj tajnosti treba da držiš sve što si čula i videla ovde. To je neophodno za opštu sigurnost svi u nas. Kažem ti, bila je to slika koju je nemoguće nacrtati. Nešto kao optička umetnost. Linije titraju i varaju oko sklapajući razne oblike koje kao da sam negde već videla. Ali ne znam ni kad, ni gde. I uopšte mi nije jasno. Na njevu, Stoko, na njevu! Puši me, svaću decu! Puši me! Fred, a kome se kaže što desilo? Totalno sam ispala smešna. Uopšte nije shvatila koliko mi je važno to što se desilo. Pa dobro što to nisi ispričala nekom drugom. I jesam. Jao, pa to kao moje nove optičke minđuše. Vidi, sad ih vidiš, sad ih ne vidiš. Sad ih vidiš, sad ih ne vidiš. Interesantno, ali zgutni 2 OPL-a i bit će ti isto tako. To je definitivno najgluplji izgovor za izbjegavanje seksa. Jebote, jel ti shvataš da sam ja stajala ispred toga i plakala od sreće? Pa dođi ovde i plakat ćeš od sreće. Seljačino vulgarna. Sad ću da... Nemoj, moram da učim! Nekad sam ja vreme gubila, dok tajnu svog života nisam najzad shvatila. Nekad si ti za mene bio sve, ali ima mnogo toga još da se otkrije. Ovaj svet je prepun čuda, sad
mogao to da uradiš? Ja mislim da bi me Meta grupa podržala. U čemu, bre? U tome da jedna šmizda sada luta gradom i priča okolo šta se dešava u državnoj firmi koja bi u stvari trebalo se bavi socijalnim istraživanjima. Ej, milione smo ti dali u ruke da bi se ti sa njima kockao. Ti ne shvataš, ona je bliže odgovoru nego što smo mi ikada bili. Bolje za tebe da je tako. U svakom slučaju, mala ide pod specijalnu prismotru, a tebi vreme, čoveče, opasno otkucava. Čistiš li ti taj nos nekad? Ajde, upadaj. Ej, nema šanse, ajde idemo. Moram da se obučem, ludaku. Znam, ali tvoji me ne vole. Neću da ulazim unutra. Ajde, budi kod dede, dolazim za 5 minuta. Dobro večer. Deda, ovo je Bojan. Bojane, deda. Dobro večer. Sad ću ja odmah. Ne sedaj na tu stolicu. Čudna je priča vezana za tu stolicu. Kao da je juče bilo. 5. oktobar 2000. I sad mi krenu suze na oči kad se setim. Vriskaj za pomaganje na sve strane. Prvo policija bije nas, onda mi policiju, onda lager, onda molotovljevi kotleti, kokteli, plamen, dim, suzavac, udarci. Sjećam se samo da sam se u jednom trenutku našao u skupštini. Ljudi su urlajući trčali oko mene. Kao i svi, i ja sam potrčao hodnikom tražeći šta bih mogao poneti kao trofej iz ove velike pobede. Na prvom spratu, kroz očkrinuta vrata, uleteh u neku prostoriju. Taman sam krenuo da se hvatam za neku sliku kad postadoh svestan nečijeg prisustva. Pogledam, a ono Miško. Ko? Slobodan Milošević, bre. I meni je bilo čudno. Kako to da nije u nekom bunkeru ili na privatnom ostrvu? Gledam ja njega, gleda on mene. Odjednom njemu iz čela krene da raste neki pipak. Kroz kamenje gledam, ne verujem. Pipak postaje sve duži, polako počinje da dobija obrise osmonoge životinje. Kako je se rep oslobodio iz njegove glave, tako je krenula da skače po sobi, munjevito sa zida na zid, dok nije uletela u grb Republike Srbije. U tom trenutku, kao da se trgao i postao svestan mog prisustva, brzo je otrčao do zida iza njega i nestao iza tajnih vrata. Baš u tom trenutku čuh buku iza mene, ljudi su već ulazili i u ovu prostoriju. Samo sam zgrabio tu stolicu na kojoj je sedeo i pobegao napolje. Eto, to ti je priča o toj stolici. Čekajte, ovo je kamperska stolica. Ta. A na tu možeš da sedneš, šta je, sa bruvljaka. Ajde, Bojane, Broni nas čeka za 5 minuta. Dobro večer, dobro večer. Mama, nemoj sad, žurimo. Ma dobro, žurite. Nadam se da ne žurite u spavaćoj sobi. Mama, već smo... Gospođo... Ne znam, samo kad zakmeći, ja se pitam ko će da ga nuna. A to, ma ne. Bojan je žensko. Šta? Šta? Otišao u bolnicu i rekao da hoće da ima, znaš već šta, a ne znaš već šta. A šta? Ćao! Kaži šta? Kaži šta? Da li si ti normalna? Žena mi se više nikad neće obratiti. Pa to si hteo, zar ne? Beleška za knjigu 12. jun. Edit ipak luda. Uzrok nasledna predispozicija. Bravo, kolegice Stefanović, zaista lijepo izlaganje. Biće mi drago da upišem najvišu ocenu u vaš indeks. I sve to zahvaljujući herbovom čipu. Šteta što nisam znala za ovo malo čudo na početku studija. Trebalo bi ga izvaditi sad. Zapravo sam i krenula kod njega da ga izvadi, ali sam ipak iz nekog razloga prvo došla ovde. Šta? Dala si tom debilu da te drpa za sise? Kako ne shvataš? Profesor je baš to i očekivao. Nadam se da ne očekuje da malo priligneš sa finansijerima.
Stoko vulgarna. Taj dečak je potpuno sam, već 15 godina. Ja sam prva koja je uspela da mu se malo približi i otkrije još neku stranu njegove ličnosti, osim te autistične. A šta ako on otkrije još neku stranu tvoje ličnosti? Ništa, ja ću mu je i dati. Jebi ga, to mi je u opisu radnog mesta. Kurvo. Kurva ti tata. Stvarno je bilo na zidu, videla sam. Ajde, vadi mi to sranje. Istina, položila sam i ispitala sam, bre, nešto mnogo šalb bez p, kad si mi ga ugradio. Okej, ovo će malo da te zaboli. Nemoj samo da se dernjaš, uznemirit ćeš mi Mokija. Prošli put sam dobila i anesteziju. Može, imam anesteziju od šljive, ima kajsija, a imam i pilule gvožđa, ćeš to? Daj. Evo ga. Strašno. Ne mogu da verujem što sebi radi. Kažem ti, jako čudno se ponaša. A i taj posao u TDR-u. Jeste, i to sa zelenom salatom i džigericom. Poslednjih par nedelja samo to jede. Kaže, jako je prija gvožđe. Gvožđe? U kafiću naručuje cvekli. Spominje mi gvožđe. Ne možeš da zamisliš šta nam je prekjuče uradila u Sound Areni. Edit, jel sve u redu? Nikad bolje! Probaj ovo, ne možeš da veruješ kako šljaka. Ovo je gvožđe! Pa da, evo ti 6. Daj 12! Pazi ovo, zguta 6 i do jaja ti je! Pazi, mnogo si mi drag pa ću da te častim. Vidi ovo, zgutneš 3 i strava ti. Daj! Šta je bilo? Ništa, ono ti je ekstra pa smo došli po još. Jeste, ja sam se ispovraćao od sreće. Ej, sve nas otrovalnim njenim pilulama. I kaže da ima neke halucinacije. Ali nema to sad veze. Glavno je da je ona nama položila ispit. Jeste. Hoće čak i da nas časti. Meč za 6 na Hoverdromu. Wow, stvarno. Baš lepo od nje. A ko sve ide? Herb, Vu, Sanja, ti, ona i ja. Ekipa snova. Reci, a? Sigurno ima nekoliko meseci kako nismo bili. A se sećaš kako smo rekao, da? Dok nas ne iznesu, nema stajanja. Takmičar koji prvi pritisne skretnicu otvara odgovarajuća vrata. Na raspolaganju su 4 skretnice. Tim čiji takmičar posle 3 kruga prvi stigne na cilj pobeđuje. Okej, sa mnom su Herb i Broni. Bojan, Vu i Sanja sa druge strane. Naravno, pošto ja sve ovo plaćam, moj tim bi trebalo i da pobedi. Aha, samo ti sanjaj. Ljudi, čemu ekstremni sport kad možemo da ekstremno pijemo i pušimo? A ko pobedi plaća flastere i zavoj? Ko izgubi ćelav mu keva. Ali neko primetio da mi se pantalone slažu s daskom? Nije niko. Vidi ovo, dođu mi ovde, pa se drogiju, onda zaigraju kapiju i onda izginu. Jel se sećaš prošle nedelje? Isto tako. S čačkalicu smo ih vadili iz šahte. Sve je to bre go Drogoš. Drogoš.
Ja guram Bojana u desno, a ti pališ trojku! Roger, Roger! I jebeš mi sve ako si ti normalno. Ma ne, pazi, imao je sivi mantil, belu bradu, belu kosu. Ne mogu da verujem da niste videli tog kretena. To kretena. Pa da nije bilo njega, otišla bi u trojku i ubila bi se ko Vaška. To jeste, ali bi plaćala i tečni zvuk. E, da, Boki, pa mogo bi da se isprsiš za onu turu što si pričao. Boki, u dupe ga coki. Pujebem ti ove digitalne cigare. Pa šta da vam kažem? Nema se i ne može se više ovako, bre. Moja dženana, Suzana i Mebius ne radu nigde. Ovi novi roboti i ostali hardveraj. Čuti, bre, Mebiuse, kad ti kažem, tata priča na intervju. A kon se usro? Zajebavu, bre, od timu posao ne može čovjek da radi. Ja mislim da društvena zajednica mora... Ej, vodim te na jedno do jaja mesto. Mnogo si mi se nešto umusila u poslednje vreme. Što se malo ne zizaš s onim tvojim rokom ježđem? Što radiš više s tim pilulama? Stalno ih piješ. Jebi ga, prijami. Valjda mi slaba krvna slika. Nemam pojma. Aj, trnu mi ruke i noge nešto u poslednje vreme. Možda i to zbog neuhranjenosti. Kako god. Jesi čula za date dat? Brate mojne, svi seksopaćenici se skupljaju tamo. Šta ti je mesto je skroz okej. Gledaj na to kao na cyber maskembal. A kad se skinu maske, sve bubuljičevi degeni. To mesto je mala enciklopedija kompleksa. Znam, ali večeras imam dejt sa jednom kraljicom leptira. Na kraju, to me onaj tvoj nagovorio. Kaže, dokle ćeš da jebeš plastiku? Kuda? Pa, unutra. Pozivnice? Kakve pozivnice? Kožne, brate. Pa, nemam. Pa onda vodi ovu gajbi, vidiš da ima glavu na ramenima. Pazi, brate, aj se dogovorimo nešto. Ma pali, sve isto. Odmah vade keš, ko da je sve u materijalnim bogatstvima. Pa ne može, bato. Ideali treba da budu ono što će nas vući napred, a neovisnost o stvarima, sine. Identitet ne treba tražiti u brendovima, bato moj, koji ti se nude već u sebi. Ispoljiti, to ne na drkanju u Porscheu, mali moj, nego, na primjer, u umetnosti, bre. Ti si umetnik. Pa da, pesnik, nego šta? Ali može nešto da se čuje? Pa evo recimo. Bezazlen zalogaj, padanju se predade. Da li će iko čuti iz kiseline vapaj? Rektum zadovoljno bubri. Šta meni ovo u životu treba? Ajde, šta sad ovo ne počinje? Šta je ovo? Pa ovo je moje lice. Edit, Ćao. otkud ti ovde? Došla sam sa prijateljem. Pa, zar ti nisi sa Bojanom? Došla sam sa prijateljem. Tebi to nije problem. Tebi si onako svi nabacuju. Došla sam sa... Ko mi se bre nabacuje? A šta, ti nisi bila do faksa? Pa
vidiš, na neki volševan način profesor Grkinć je uspeo da izgubi baš tvoj pismeni rad. Pa bi trebalo da se javiš da ga ponovo uradiš. Ali samo u njegovoj kancelariji. Samo malo, odloži sve metalne predmete koje imaš. Sve je tu, nemam više ništa. Dobro, sad ću onda vidimo. Oho, mala voli da je boli. Šta? Sve to na kraju ipak samo nakit. Ma duvaj ga, čobane. Uzbuna! Držte! Ima bombu! Stani bre! Stani bre! Tamo sam se uplašila da nisam dovoljno besna. Opa mala, kaži mi kolega da voliš ono neki nakit u gaćicama i to, a? Koragu, do bijesa. Naprijed. Profesore, je li slobodno? O, gospođice Edith, naravno, naprijed, uđite. Vidiš, desila se nepredviđena okolnost, ali brzo ćemo mi to svršiti. Da. Pročitala sam obaveštenje na tabli i mislim da nema potrebe za tako šifrovanim porukama. Kad znate da se i vi meni dopadate, profesore. Sigurna sam da vas je moje znanje zadovoljilo. A i sigurna sam da će vas zadovoljiti i ovo. Profesore, jedna devojka... Fuck. Profesore, možda bi bilo bolje da ja sada krenem. Da, sve je odlično. Ne mogu da verujem. Ladno si bila spremna da ga poljubiš. O da, poljubac za zbogom. Bio bi to oproštaj i od karijere i od familije. Ili da mi upiše ocenu u indeks. I to sa cvetićima. Misliš da bi pristao? Pazi, zajebanju. O, i tekako bi pristao. Napravila sam par snimaka dok sam se pela uz njega. Ne verujem da bi se to dopalo njegovoj ženi. Ćeš da vidiš? A mislim da se ni tebi neće dopasti. Ali ipak ću... Šta je sad? Gospođice, ako biste bili ljubazni da ostavite sve metalne predmete koje posjedujete. Imam. Ček. A ne, imam. Ko je sad? Halo? Moraš da me odvedeš na jednu privatnu kliniku. Sanjina prijateljica tamo radi. Pa nemam vremena, imam neke obaveze sa vuom. Vjerojatno još jedno poglavlje traktata plastika ili meso. Mislim da je plastika pravi odgovor. A vozi, šta ga tupiš? Nešto nije u redu. Moram da proverim, možda sam pojela nešto metalno. Staniolo čokolade se baca, to znaš. Cenim tvoju želju da me raspoložiš, ali sada mi treba malo koncentracije. Da vidim. Pretraživač, Korkude.com, medicinski objekti, privatne klinike, bioklinik. To je to. Jurija Gagarina 42. Pretražuješ Zagreb. Koncentracija, Samo se opustite i duboko dišite. Tako. Doktorka, jel vidite nešto? Doktorka! Doktorka, šta je to? Pa, ja ne znam. Kako ne znate, pa? Vi ste doktor. Pa da, ali vama je potreban mehaničar, a ne doktor. I? Šta kaže doca? Ne treba tebi nikakav mehaničar. Otkud ti znaš to? Šta otkud znam, pa valjda je nešto rekao. I ja sam bio unutra. Kad?
Pa sad. Ali nisam te videla. Gde? Znam. Kako? Pa šta? O jebate, hoćeš da ućutiš i ideš da pričam? Sa aparatom za kafu. Ne, nego sa... Pa ja ne mogu da te... Pa ne mogu ni ja tebe. Jebote. Duh. Duh? Da, duh, beži! Šta li su sad uradili? Verovatno beže jer nisu platili. Verovatno neki nesretnik koji je umro greškom lekara i sad uklet šeta klinikom. Ja nisam duh. Joj, to je duh, bre. Alo bre, kravo, nisam duh. Nisi? Pa nisam. Hajde uđi ovdje, objasnit ću. Nemoj da misliš da ja nisam zbunjen. Iza mene je sve ovo novo, ali ipak znam malo više o tebi. Onda počni. Pošto mi je sve ovo pomalo jezivo i gledaj da zvuči uverljivo i jednostavno, jer više ne znam, te halucinacije ne mogu više. Izvinjavam se što prekidam, ali prvo ste istrčali iz klinike, onda ste se sakrili iza kola, onda ste opet pobegli, a sad pričaš sa kantom za đubre. Mislim... Samo ti možeš da me vidiš. Bojan je otišao tamo. Okej, onda se vidimo kasnije. Ćao. Zvali ste me? O, dobrodošli, Sergej. Imam nešto što bi vas interesovalo. Pre 2 sata smo putem podmreže dobili ove snimke. Šta je to? To je snimak tela osobe sa prioritetom 4, Edith M. Stefanović. Ne znam ni sam šta se desilo. Sjećam se da sam počeo da gledam, osjećam. Prvo je sve bilo nerazazniv skup nadražaja, a onda sam počeo lagano da ih sistematizujem. Povezivao sam pojmove sa zvučnim i taktilnim nadražajima, pamtio sam lica i njihova imena, kao i sve ostale stvari koje su te okruživali. Slušajući, naučio sam jezik i zakone koji vladaju u tom svetu. Jedino što nisam znao ko sam, ni šta sam. Kad bih pokušao kakav pokret, ali ti si to verovatno osjećala kao blago trnjenje udova. Dobro je. Već sam se uplašila da imam srčane probleme. A u stvari sam samo dobila šizofreniju. Nisi ti šizofrenik. Ja zaista i telesno postojim i to sam upravo saznao kad i ti. Zato sam i rešio da komuniciram s tobom, ne samo vizuelno, već i zvučno. Komunicirali smo vizuelno? Da. Onaj čovjek na Hoverdrom stazi sam bio ja. A i onaj koji je prošao pored tebe kad te je jurilo obezbeđenje na fakultetu. Neposredno pre nego što sam počeo da upravljam tvojim udovima. Upravljaš? Šta si mi radio? Ono što si vidjela na skeneru je moje telo. Metalan nervni sistem nastao po identičnom modelu tvog nervnog sistema. Kao što tvoj mozak može da pošalje informaciju ruci da se podigne, tako mogu i ja. Prvi put sam uspeo da te nateram samo da naglo skreneš ulevo. A prilikom tuče sa obezbeđenjem upravljao sam celim tvojim telom. Ali ono što je za mene najvažnije je da sam uspeo da upravljam tvojim metabolizmom. Zahvaljujući meni, tvoj želudac je uspevao da stvari sve one pilule gvožđa i parčiće metala koje si gutala. Ali čekaj, otkud ti uopšte u meni? I kako to da si živ kad kažeš da si od metala? Nemam pojma. Kaži mi tačno, čega se prvo sećaš? Sve je počelo jednom slikom. Mnoštvo linija isprepletano međusobno da prave neki nemoguć oblik. Abelov grafikon. I šta je ovo? Na skeneru se jasno vidi da je gospođici Stefanović sa leve podlaktice nedavno odstranjen neki čip. S obzirom da je bio povezan sa cerebralnim alfa nervom, ugrađeni čip je bio najverovatnije TGA-11, inače vojni čip koji se dobro pokazao i za lečenje šizofrenije. A inače ga koriste studenti za lakše polaganje ispita. Bog zna gde ih nabavljaju. Ono što je interesantno vidi se na ovim mikrosnimcima. Na mestima gde su bile kleme čipa ostale su male pločice. Analizom ovih pločica primetili smo neobičnu imitaciju kola koja postoje u čipu TGA-11. Znam da zvuči neverovatno, ali na neki način čip je počeo prostom deobom da se razmnožava.
Iz ovih pločica dalje se granaju mikroprovodnici debljine svega nekoliko molekula, nepoznate legure, koji na sebi svakih tačno 222 mm imaju kuglice, nešto kao čvorišta koja su iz sebe krenula da puštaju dalje mikrovodove. Ovde možete vidjeti da su se mikroprovodnici do te mere proširili da ih čak i detektori na ulazima zgrada mogu osjetiti. Dosežu do vrhova prstiju, kao i do čulnih organa, i što je najvažnije, duboko u kičmenu moždinu i mozak. Vodovi se na organima završavaju malim senzorima, čiji su provodnici raspoređeni na isti način kao nervi na odgovarajućem ljudskom organu, oku, nosu, jeziku, uvetu ili prstu. Drugim rečima, čip je razvio svoj nervni sistem po uzoru na domaćinov. Pa, taj čip je živ. Upravo. Desilo mu se isto što i našim računarima kad smo im dali da rešavaju Abelovu formulu, samo što je iz nekog razloga kompjuterski program padao u algoritamski apsurd i gasio samog sebe, a čip je počeo da se razvija i poprima osobine živog bića. To je zato što je pronašao svest. Da, Editinu podsvest. Pa ovo je predivno. Sada imamo mašinu koja će moći da rešava Abelovu formulu. Sad mi se dopada kako razmišljate, profesore. Ali ne možete to da učinite. Šta će biti sa Edit? Šta je jedna žrtva spram značaja našeg istraživanja i dobrobiti za celo društvo koje će doneti ovo otkriće? Upravo tako. Pa znate i sami da će računanje budućnosti otkloniti mogućnost za počinjanja bilo kakvog sukoba. Pa mislite na hiljade i hiljade žrtava koje će se na ovaj način spasiti. I bez bojazni, profesore. Grupa će se potruditi da vaš identitet ne bude povezan sa njenim nestankom. Ali, profesore, njeno hvatanje neće biti baš tako jednostavan posao. Šta je, hoćeš da te prebijem ko luda? Ne. Jedan od momaka bio je najbolji čovek iz Sergejevog tima, a ovo što ste vidjeli desilo se pre pola sata. Proverili smo. Edit nikada nije išla na obuku za neku borilačku veštinu. Tu si, zar ne? Čuješ me? Naravno da sam tu. Uvek gde i ti. Ti me teraš da jedem sve one pilula gvožđa, zar ne? Da. Ali zašto? Rekao sam ti da sam živ. I ja kao i ti osjećam glad. Gvožđe je moja hrana. Hrana? Hoćeš da kažeš da i ti jedeš? Imaš usta? Edi, da li je sve u redu? Naravno da nemam usta. Ali kao i sva živa bića, ja rastem. A da bih rastao, moram da te teram da uzimaš pilule i čestice gvožđa. Kako me teraš? Tako što kontrolišem tvoju hipofizu. Svaki put kad uzmeš dovoljnu količinu gvožđa, ja oslobađam izvesnu količinu endorfina, koja čini da se ti osjećaš prelepo. A ako bih prestala to da radim? Bilo bi ti jako teško. Sve dok ne bi umrla od pomanjkanja gvožđa u krvi. Meni je također u interesu da budeš živa i zdrava. Ja mogu da ubijam viruse u tvom telu veoma precizno. Partikulu po partikulu. A mogu i da... Osjećam tvoje. Šta tu radiš? Ne osjećaš me. Ja stvaram utisak da osjećaš.
Kao što mogu i da ti stvorim ovaj utisak. A to je bio i zadnji put kada smo je videli. Da, to je bilo pre 2 dana. I šta se sad dešava s njom? Ništa, kaže da je jako depresivna i da bi volila da bude malo sama. Menje mu herc. Pa jest, sad je našla novo društvo. Kantu i aparat za kafu. Tref je. Ma, devojčica je prsla kolajsla. Pa jebote, pojedi ti onoliko gvožđa i ostani normalna, majke. Sad ću jedino magnetom moći da je odvučem u krevet. Šta je ovo? Pilule gvožđa. Šta će ti gvožđe? Bolesna sam. Tamo gde smo ovo našli ima mnogo gvožđa. Mnogo sam bolesna. Mnogo si bolesna. Kad bi ovo sve gvožđe pojela, potkovicu bi iskenjala. Zašto mi preturaš po stvarima? Zato što neću da saznam da si narkomanka! Tek kad te neko nađe overenu u nekom podrumu! Kakvom ti drogiranju pričaš? Sve ja znam! Nisam sleba, pogledaj nešto ličiš! Mrš odatle! Nemaš ti pojma. Ti si narkomanka! Narkomančinko jedna! Jel ovo laž? Jel ovo laž? Šta je ovo? Šta je ovo? O, nisam znao da si tako žestoka riba. I nisam. Zaustavljaj mi krvarenje, inače ću zveknuti u nesvest. Joj, ali ovo boli. Što ta žena ume da me iznervira. Nego, kako to da si ti slika moje podsvesti, a muškog si pola? Nemam pojma. Reci ti meni. Ko zna kakve se latentne ličnosti kriju u tebi? A što izgledaš baš tako kako izgledaš? To je neka vrsta eha tvoje podsvesti. To je prvo. A drugo, nemam pojma kako izgledam. Tvoje misli ne mogu da čitam, a nemam ni ogledalo. Mogla bi te nacrta, onda bi video kroz moje oči. Mada i nisam baš nešto vešta u crtanju. Nije problem. Kao što možeš da se biješ kao Bruce Lee, tako možeš i da crtaš kao... Bruce Lee? Da. Mogao bi, recimo, da nagađam po čijem liku si me kreirala. Da nisi kao mala imala neku seksualnu avanturu. Seksualnu avanturu? Vidi, podsvest je obično uslovljena događajima iz ranog detinjstva. A s obzirom da sam muškarac, pretpostavljam da si se sa nekim nalik meni ili mnogo tukla ili igrala doktora. Eto, sad znamo i to. Ne mogu da verujem. Potpuno sam zaboravila na to. Eto ti sad. A oni posle toliko godina šeta kanalima tvoje podsvesti. Verovatno zbog toga i jesi pomalo hipohondar. Sećaš se da ti je nekad kod nekog doktora bilo krajnje interesantno, da? Ajde bre, ćuti. Evo kako to je. Bio si upravo, stvarno je dobro ispalo. O, pa zgodan sam baja. Još samo ime da mi daš pa da budem kompletan čovjek. Mislim da bi trebalo još to što da ti dam da bi bio kompletan lik. Počnemo sa imenom. Neka bude Edi. Ma daj, budi malo maštovitija, ipak se mi mnogo razlikuje. Ne baš mnogo. Edi je okej. A sad moram na obalu, radimo 3, a i profesor je hteo da me vidi. Ne bih se ja baš mnogo tamo eksponirao. Znam da ne bi, ali ja ipak imam druge planove. Ništa lično. Ali svakog gosta 3 dana dosta. O, dobar dan, Edith. Uđi. Izvoli slobodno, sedi. Hvala. Hoćeš li nešto da popiješ? Ništa. Hteo sam da popričamo o nečemu. Vrlo dobro. I ja sam htjela sa vama da popričam. Pretpostavljamo metalnom entitetu u tvom telu. Vi znate? Da. O tome sam i želeo da razgovaram.
Vidiš, mi znamo sve. I za čip pomoću kog si položila ispit, i za paralelni nervni sistem od nepoznate legure, znamo i za pilule gvožđa, i za audiovizuelni doživljaj tog entiteta kog si simpatično nazvala Edi. I znamo da možemo da ti pomognemo. Da? Naša mikrohirurgija je dovoljno stručna da obavi taj zahvat. Vidi, ta mašina u tvom telu je tačno ono što nama treba. Mašina koja ima sposobnost da rešava formulu, a pritom je živa i može da premosti algoritamski apsurd u koji je upadao softver naših računara. Šta? Edith, ja ne želim da glumim Digitron do kraja života. Tvoj problem. Mislim da je to i tvoj problem, s obzirom da nema šanse da preživiš tu operaciju. Otkud ti znaš? Ako ne veruješ meni, što ne pitaš svog druga Abela, on vidi budućnost. Tako je. Profesore, Da? pozovite Abela da odmah dođe. Da, naravno. Pozovite Abela da dođe. Dobrodošao. Sedi. Sedi, Abele. Edith je htjela nešto da te pita. Abele, profesor će me poslati na jednu operaciju. Da li ću je preživeti? Ne. Nedelju dana kasnije bit će i mene. To što ti se desilo je čudo. Čudo koje treba da ima svoju svrhu, a to je da napravimo od ovog sveta mnogo lepše mesto za život. Jer velika je šteta propustiti priliku da ovladamo onim što će doći. Imamo Ne slušaj njegova sranja. lepše sutra. Beži. Pomisli na žrtve terorizma, saobraćajnih nesreća, tajfuna, poplava. Sve to može da se predupredi, Edith. I sve to samo pomoću Abelove formule i tog entiteta koji će tu formulu moći da računa. Edith, ja... Znam, profesor. Osumnjičeno se kreće preko nivoa 3. Osumnjičeno napušta zgradu. Ajde, idemo, ajde! Brže! Neophodno je da osumnjičeno ostane u životu. Koristite N-ove. Sranje! Osumnjičene na koordinati 7R72V. Ide u pravcu autoputa. Vozilo AP4, prijem. Molim vas da držite trenutni raspored. Hiperdrum počinje za 30 sekundi. Ne bih da ti pravim paniku, ali za 2 kilometra ulaziš u zonu hiperdruma. To i hoću, tamo me neće pratiti.
Pa naravno da neće, ljudima se ne umire, a ni meni. Samo ti otvori to što bi trebalo da budu oči. Tron počinje za 10 sekundi. Da li si sigurna da je mudro da ulećeš među kamione koji jure 400 km na sat? Nije to pitanje. Pitanje je kako ću posle da se izvučem odatle. A to je, dobro. Hiperdron počinje sredan put, želim vam autometu Sava Srbije. I šta ćemo sad? Mislim da smo im pobegli. Super! Sada me izvlači odavde. Ja. Jok, moja baba. Znači, ja vidim da ono šitro ljevo, razumeš, curi ispod, čovjek neće da gleda. Da li ste primetili da vas neko prati? Šta? Ne znam. Morate da mi pomognete, jure me. Kako si sad sranje napravili? Ništa, majke mi, smestili su mi TDR-ovci. Jedva sam pobegla. Šta bre, pobegla? Pa oni te prate preko satelita. Mogu da vide da li imaš vaške. Mogli bi da nisam resetovala ID čip. Ne mogu da verujem. Pa to je mogu da uradi jedino Ćelavi Jack sa Bežanije. Pazite ovako. Večeras moramo da odemo nazad u neprijateljsko gnezdo. Jesi normalna? Ja da rizikujem život zbog ludaka koji mi vata devojku za sise? Da rizikujem možeš. Vatao te za sise. Abel mi je spasio život i to mu dugujem. A jeste se i ljubili? Uostalom, završit ćemo za 10 minuta. Najbolje je da odmah odreagujemo dok se oni ništa ni ne nadaju. I šta posle? Već sam se dogovorila sa Sanjom. Biću na njenom splavu Nadi Cigani. Okej, nalazimo se na parkingu TDR-a tačno u 20 časova. Na smeni obezbeđenja. Ja ulazim tačno kad stari stražar bude napuštao mesto. Otvaram vam zadnja vrata. Broni ostaje na prvom spratu da čuva stražu, a Bojan i ja idemo do Abelove sobe na drugom spratu. Na sigurnosne kamere stavljamo male dekodere što će nam dati tačno 3,5 minuta da obavimo celu operaciju. Sa propusnicom koju sam maznula profesoru, prolazimo kroz sigurnosni pojas 2. Konačno, ispred Abelovih vrata je brava sa šifrom koju otvaram herbovim logičkim kalauzom. Bojan, tu mi trebaš da držiš vrata da se ne zatvore i sočivo senzora da izgleda kao da niko nije ulazio u prostoriju. Gde je Abel? Pa on je u zgradi na Košutnjaku, kao i svakog četvrtka. Četvrtak? Šta? Hoćeš da kažeš da si sve isplanirala sem činjenice da je danas četvrtak? Jebem ti ludak. Jebeš mi sve ako si ti normalna. Nema veze, isto ovo ćemo da uradimo i tamo ako požurimo. O čemu pričaš? Tamo se okupilo toliko pandura kao Deda Mraz kad deli paketiće. To je tvoje sranje i sama ga ima. Ja moram da se nađem sa Buom, znaš. Pazi kakva zgrada, a ne radi lift. Jao! Znaš, Bojane, sad mi je nešto baš bez veze što joj nismo pomogli. Kako nismo? Pomogli smo je da shvati da je debil. O, desi ninjo. Vidi ko vas čeka. O, stigli ste. Da vas upoznam, ovo je Abel. Znaš, Bojane, bio si u pravu, tamo je zaista bio i Deda Mraz. Čak vam je poslao i paketiće. Ja, pokloni, super! On piše Broni, to je za mene, je li tako? Retka pamet. Vidi ovo. Replika Ron Jeremijevog uda. Sad mogu da se jebem, tako? A ja sam dobio tubu za papire. A sad mogu da je metnem u dupe. U stvari da možeš da mi vratiš moju, ali ni tvoja ideja nije loša. Bolje ti uzmi ovu. Ko zna šta je uradio sa onom? Gde su mladi, šala šalu stiže. Nego, neka mi neko kaže šta ćemo sa Abelom. Mislim, može da bude kod mene na splavu, ali neko mora da bude sa njim. U pravu si. Ja ću biti sa njima, a vi ćete se menjati.
Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Državna bezbednost, da li je Edith Stefanović možda kod kuće? Nije. Pogledali bismo njenu sobu, ako se slažete. A šta ako se ne slažem? Pa, mogli bismo da vas optužimo za saučesništvo i prikrivanje dokaza. Dobro, da se slažem. Hvala. Znao sam prodaje drogu glupača. Znaš, Edith, nešto bih te pitala. Prvo si pojela duplu salatu, pa pola kile džigerice, pa šaku pilula gvožđa, pa si prešla na telefon. Mislim, baš si gladna. Nisam ja, on je. To biće u tebi. Baš on. On raste u meni, zauzima sve više mesta i traži sve više hrane. I ja šta ću? Dajem. U suprotnom ću umreti. Da... A šta misliš da ti i ja odemo do Cyber Toysa? To te uvek izvadi iz bedaka. Meni treba neko da izvadi bedak iz mene. Dobro. Zašto sam ovo radila? Zašto sam obradila čip? Koji je šta sam uopšte polagala? Kada sam prošla? Koji je danas dan? Ja studiram. Zašto se sve nas pošto nema vremena da ti znam? Šta ja studiram? Zašto sam prošla? Zašto već jednom ne kažeš to? Šta? Znaš ti šta? Ono što sve vreme izbegavamo da spomenemo? Baš to. Edith, uskoro ćeš umreti. Proklet bio. Zašto ja? Kad ćeš shvatiti da ni ja na ovom svetu nisam svojom voljom? Zašto me ne pustiš da probam sa operacijom? Edith, sad se hvataš za slamku. To se zove volja za životom. To se zove očaj. I sama znaš da to ne bi preživjela. Abel ti je to rekao. Lažeš, samo čuvaš svoje dupe. Nema ovde mog ili tvog dupeta. Sve je to jedno dupe. Gledaj na to ovako. Razbolela si se i umrla. I šta sad? Pobegla nam je i ne postoji mogućnost da je lociramo. Da, resetovala je ide čip. Istina, ni ona neće moći još dugo da beži. Kako to? Na osnovu datuma kada je Edith videla formulu i snimka sa skenera 2 meseca kasnije vidi se da entitet prilično brzo raste. Od onda je tim tempom već sigurno dvostručio svoju težinu. Koliko je vremena od tada prošlo, pretpostavljam da Edith ima već ozbiljne zdravstvene probleme. Jebi ga, drugari. Ja za nju više ništa ne mogu da učinim. Ljudi, dajte da probamo, dajte da je odvedemo na neku privatnu kliniku. Ma nema šanse. Bez ide čipa niko neće teti ni da je pogleda. A jel neko javio njenim matorcima? Ja sam. Rekla sam im da idemo u selo Sirogojno u muzej pletenja na razboju. Šta mi gledate? Jedino to mi je palo na pamet. Nije važno. Panduri su već sigurno bili i kod njih. Šta? I kod tebe su bili? Pa naravno. Jebi ga, morat ću malo da obustavim biznis. Da, ovo ide ovde, ovo... Čekaj, sad zaboravim. Jeste, evo ovako je to. Eto, znači, sad treba jednu da pomeriš, a da jednakost ostane tačna. I nisi ti baš neki matematičar, ha? Alo, bre? Me čuješ? Ej, gde si ti to pošla? Moram nešto da završim.
operaciju. Ovo baš i nije bilo mudro. Šta? Što sam ugradila jebeni čip i što sada čekam ovde da umrem? To će se i desiti. Pošto je policija već na putu ovamo, Sergej ima biometar na zidu. Sranje. Baš tako. Pošto ima šanse da taj svoj život za koji se toliko boriš provedeš u ćuzi. Bilo bi ti pametnije da kreneš. Stvarno mrzim te iz dna duše. Ukidanje ega je dobar početak u tvom spiritualnom razvoju. Ma jedi ti spiritualna govna. Antimaterija u tetrapakku. Revolucionarna novost na našem tržištu, antimaterija u prahu. Uz jednostavnu upotrebu tuje i novo, praktično pakovanje. Pozovite odmah i po povlašćenoj ceni napravite i vi svoj džepni kosmos. Ali to nije sve, ako danas poručite naš... Abele, veliki si ti seronja. Sediš tu, ćutiš, boli tebe. A ja ovde babysitujem, dok se ona Edit ko zna gde potuca sa onim njenim. Pa šta ako si napisao formulu? I ja sam dao 4. godinu na faksu, pa ne ćutim. Šta više, dođi mi da vrištim. Ćao. A gde je Edit? Otkud ja znam? Kako bre, otkud znaš? Trebalo je da je čuvaš, vidio si u kakvom je stanju. Kako da je zaustavim kad me stalno pecka onom strujom iz prsta? Kaže da hoće da ide, ja kažem idi. Pa što nisi krenuo za njom? Kako? A ko će čuva ovog šaljivđiju? I kad je otišla? Pre 2 dana. Pre 2 dana? Da, baš toliko je prošlo od kad je neka od vas dve trebala da dođe na smenu. Moj Bože, gde li je sad? Zbog tebe me je sramota pred ljudima. Vidi na što ličim. Roditelje nisam videla danima. Svi me traže. Optužena sam za ubistvo Pandura. A sada to nema ni veze. I onako ću umreti. Daj mi barem malo snage da odem do skrovišta. Želim da završim na đubretu. Bojane, Bojane. A? Pa ti pričaš? Moraš odmah da kreneš. Ja ću te navoditi. Profesore, presreli smo poruku hitne pomoći. Devojka koja odgovara Editinom opisu pronađena je mrtva ispod Brankovog mosta. Na ruci je imala resetovan ID čip i jedno vozilo već poslato u pratnju hitne pomoći.
Vozilo hitne pomoći primećeno. Jeli, jesi sve proverio? Pa jesam. I, sve u redu? Pa mrtvo je. Sad levo. Vozilo 772, prijem. Sad levo. Ej, Mićo, sad su mi javili da tele dolaziš ovde. Teraj ga u zgradu TDR-a. Sad levo. Alo, genije, vrtim se u krug. I sad levo. Kažem, vrtim se u krug. Sranje, već su tu. Moraš da uzmeš njeno telo. Ovo sigurno može i nekako pametnije, samo što mi sada ništa ne pada na pamet. Alo bre, pa ova nema ide čip. Pa šta? Kako pa šta? Pa možda je neko juri. Konvoj napadnut, tražim instrukciju. Dobro veče. Dobar dan. Dobro veče. Postupiti po proceduri 32. Skini je. Da je skinem? Golu? Da, i ostavi je ovde na sredini sobe. Predivno. Je li ovako bolje? Da. Nemoj da staješ. Nažalost, Edit, nismo ovde da se mazimo. Nemamo mnogo vremena. Edi, otkud ti ovde? Gde sam ja? Kakvo je ovo mesto? Ovo mesto, neke glavonje su i dale teoretske postavke o ovom mestu. Svejedno bilo bi jako komplikovano da ti sada objašnjavam. Recimo da smo na nebu. Mrtva sam. Mrtvi smo. Zapravo nismo. Nego pusti da krenem od početka. Kad se završila cela avantura, pred nama je ostalo pitanje šta sad? Ko sad? A pri tome znali smo rezultat. Ništa lično, jednostavno moje telo je, kao i tvoje, imalo instinkt za samoodržanje. Rastao bih i da to ne želim. Ono veče kod Sergeja, ja sam ga ubio. Zbog toga sam se jako zamislio. Ali onda se desilo nešto čudno, primetio sam da starim. Iako je moje telo večno, ja nisam besmrtan. Kao i svima u toj sobi, i u meni se javilo pitanje... O smislu života? Upravo to. Ali za razliku ljudi koji su iz fizioloških razloga onemogućeni da takvu stvar saznaju, meni kao mašini bilo je izvodljivo. U tom trenutku spoznaje moj procesor je izračunao podjednaki broj algoritamskih uslova i za i protiv ostati u funkciji. Prvi put u životu bilo mi je svejedno. Želeo sam da ti živiš. Dati život bio je zadnji zadatak mene kao živog bića. Međutim, za tebe je u tom trenutku bilo već kasno. Metabolički problemi usled posjedovanja stranog tela su te ubili. U istom trenutku i ja sam umro. Postojao je sad tu i zadnji problem. Šta sa mojim telom? Pre smrti sam ga isprogramirao da te u ovakvoj situaciji drži u stanju kliničke smrti što duže, tako da ti ovog trenutka nisi zaista mrtva. Moja se spoznaja stvarnosti u trenutku smrti radikalno promenila. Spoznao sam direktnu vezu duha i materije. Drugim rečima, shvatio sam kako da kontrolišem materiju duhom. A sada je vreme da se kaže zbogom. Evo ti jedan poklon za kraj.
sve gotovo. Pa i nije baš. Policija samo što nije stigla. Jebote, iz mrtvih se provodim, ti mi i uskrsnuće pokvariš. A šta je trebalo da kažem? Pa recimo, živa si. Živa je! I eto, to vam je priča. Kad malo bolje razmislim, nije mi žao što se sve to desilo. Mnogo sam naučila i o sebi i o drugima. Policija nas je privela, ali nas nisu zadržali. TDR nije podnosio tužbu, a ceo slučaj i propratna šteta su misteriozno nestali. Što se ostalih tiče, svima je okej. Ja sam još uvek sa Bojanom, Broni se smuvala sa Herbom, Herb sa Sanjom, Sanja sa Vuom, pa Vu je i dalje krišom zaljubljen u Broni. Profesor nije uspeo da napravi mašinu koja proriče budućnost, ali se obogatio na revolucionarnom čipu. Abel je takođe dobio deo kolača, pa se baškari na svojoj livadi. Što se tiče onog dečaka iz obdaništa, nije mi bilo teško da ga nađem i da mu kažem da se svega sećam. A Edi, ne znam, nadam se da se zajedno sa mojim pokojnim otomom sad ljuljuška na nekom elektronskom oblaku.